se nalazimo? Nalazimo se negde. U Parizu. U Beogradu za sad. Ne, ja zbog ove kišice. Kad ćemo da idemo u Deauville? Šta se to dešava, Radovane? Pa bilo je jedno glasanje u Beogradu u jednoj instituciji gde se birao šef. To tamo gde se umače. Pa umače se. I pobedile su ustaše protiv četnika, odigrale 2-1 u sred Beograda. I pametnom dosta, što se kaže. Tako da, gde se sada nalazimo? Slavija. Da, danas je neki dan, proslavlja se neka godišnjica jednog Titovog režisera. On je pravio neke serije kao smešne. To je u stvari bilo ono što se danas zove sitkom. I tu su bili ti stereotipi. Ono, glupi seljak, primitivni milicioner, zadrigli direktor i te ove sekretarice slobodnog morala. To je se snimalo pre 60 godina. I to je služilo da se prikaže kako postoji sloboda govora, demokratija u Čoposlaviji. I to su bili ti likovi koji su uvek bili isti. Taj što je igrao milicionera, on je uvek bio milicioner u svakoj seriji. I tako. To je vreme kad se, recimo, Beograd zatvarao, kad se daje na televiziji serija Gradić Peyton, Peyton Place. Žive duše nema. Žive duše nema kao na Vračaru subotom pred glasanje u Crnoj Gori u nedelju. Tu je neki dečko snimio Vračar, žive duše nema. Svi otišli u Crnu Goru, ma fantazija. Da, i taj reditelj, danas mu je neka godišnjica, nešto. A kaže nam na ovoj instituciji sa umakanjem. Da. Keksića u čaj, kako je tu proteklo? Pa pobedili su ustaše. Eto. Srpski kandidat nije prošao. Što je normalno. Mislim, to smo znali. Nego da je bila kladionica, znaš, pa da uložim neku paru, ali... I taj... kao režiser, reditelj, ima tu neka finesa između reditelja i režisera, sad ti ne objašnjam. On je kupio neki plac u selu Brodarica kod Šibenika. I to je za mene jedan od najvećih kulturnih užasa koji sam preživeo kao vrlo mlad momak. Jer ja sam, naime, tamo preko puta te Brodarice, to sam 100 puta preplivavao, ima par stotina metara, nalazi se ostrvo, naseljeno ostrvo, sa najmanjom nadmorskom visinom, mislim oko pola metra. Kad duva jugo, ulazi voda u konobe. Kad se podignu talasi. Ja sam tu tim, to je bila neka sirotinja, neki ljudi. Ja sam tamo bio, uveo sam kanalizaciju. Ja sam to kopao, imao sam kramp i to, onda sam ih naučio kako cevi da se postave i to. Osećao sam se kao stari
rimski arhitekta Vitruvije. Kako da se ta higijena održava i to. I... A gde smo sad ti nama, kaži? Pa sad smo... ovo mesto se zove Terazije. Tamo vidi se u daljini Palata Albanija, a s leve strane nam je hotel Moskva. Tako da... A tu ispod ima vode dosta. I dan danas teče neka reka. Da, da, neka reka. Ima podzemne reke ovde. I ovaj... I da se vratim ja na taj Krapanj i Brodaricu. Znaš ti šta je taj ludak uradio, taj osioni komunistički gaulajter? On je ogradio betonskim stubovima i bodljikavom žicu svoj plac. Ali nije samo to uradio, nego je ogradio i more. To nikad u životu nisam vidio. Znači, postavio je stubove u vodu da mu niko ne ulazi u njegov akvatorij. Znači, ono, džukela vrhunska. Znači, nemam reči koji ološ. I ove, eto, to je ovako, danas što sam video u vestima, slučajno ono, dok sam prao zube, znaš. Ove, šta sam teo da kažem? Imalo, da, bilo je to glasanje, bilo je to... Koji su bili kandidati? Pa, bio neki astronom, i neki kompozitor. I normalno pobedio astronom. Zato što kompozitor, on piše neke srpske pesme i to. To, pazi, to je neprihvatljivo. Ovaj, tako da ćemo sada polako da se spustimo na Dorčol. Da smo imali vremena, mogli smo odemo do Ćubure. To je za ove što misle da ne znam da kažem č, dž, č i tako. Naši gledalci. Da se kaže Ćubura ili Čubura ili Subura. Javljaju nam se dosta ljudi iz Makedonije. Severne Makedonije. Da. Koji kažu da nije bilo srpskog jezika, nego makedonskog. Pa, znaš šta, ti znaš kako se zvala ona moja čuvena radio, emisija radio show. Ljudi ništa ne znaju. Nisu oni ljudi krivi, da ti kažem. Ja bi mogao ko papaga i da ponavljam da su došli Sovjeti 46. i stovarili iz aviona tog jednog što im je napisao azbuku. Izbacio srpska slova. Najvažnije u... Šta je bilo najvažnije u azbuci? Tog novog makedonskog jezika 1946. Da se izbaci glas dž. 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 Na taj način da se približi taj novo komponiju makedonski bugarskom. Jer Bugari nemaju dž. I samim tim to se i zvučno i vizuelno odvaja od srpskog korpusa. Ali šta da radiš kad ti ljudi ne znaju? Znači, oni ne znaju da kažu džubre. Pa, vidi, verovatno ne znaju. Ali, ovaj, dž je zaštitni znak srpske ćirilice, naše azbuke. Kad vidiš slovo dž, odmah znaš da je tekst na srpskom. Zato je to bitno. I taj ko je došao, on je neki polubugarin, ili je školovan u Sofiji, polu jevrejin, polu bugarin, koji je napisao to. I podelili su taj mali prostor Makedonije na pet dijalekata. Zamisli to. Pa po tom kriteriju bi mogao srpski jezik da se podeli na 36 dijalekata. Ma, ozbiljan sam. Znaš, kreneš samo različiti govor po tim enklavama.
gde su ljudi živeli izolovano stotinama godina, kao na ostrvima, na primjer. Tu bi svašta moglo da se uradi. I ako oni ne znaju da je njihov jezik veštački napravljen 1946. od strane Kominterne uz podršku rimskog biskupa, namerno ne koristim onu reč za taj kvart u Rimu da ne bi veštačka inteligencija intervenisala, Vescovo di Roma. I pazi kakva je to bila sprega Kominterne, komunističke internacionale i rimskog biskupa. To se danas ljudima čini nemoguće. Međutim, jednom ću govoriti o tome, s konkretnim primjerima. I ta meni je žao to, jer to se stalno provlači, ta priča o velikoj srpskoj buržoaziji koja nije ni postojala i koja je htjela da raskomada i pripoji Makedoniju. Ili Makedoniju, kako ko voli da akcentuje. Što je glupost. Jer šta imaš da prisvajaš nešto što je tvoje? To što se ona od tih oblasti srpskih ili ovako ubodeš nožem ove drugosrbijance kad kažeš srpske zemlje. Oni odskoče 2 metra. Koje su to srpske zemlje? To se oslobodilo posle 600 godina. A ovo sad gde se mi vozimo, ovo je bilo po Turcima 250 godina. Znači, tursko ropstvo, što se tiče teritorije države Srbije, bilo kako gde. Negde je bilo 150 godina, negde je bilo malo, još manje. A negde je bilo, ajde da kažeš, od Maričke bitke pa do 1912. I ti su ljudi jako propatili. Na njima je rađen taj eksperiment. Oni su fizički raseljavani iz Severne Grčke, iz Trakije i Grčke Makedonije i na njima je izvršen neviđen genocid. Neviđen. To je i dan danas tabu tema. Čekaj, jel mi pratimo ovaj kamion? Šta je ovo? Pratimo kamion. Snimi malo Kalemegdan gore. Evo ga. Kaže nam nešto tvrđavi. Pa ne mogu ništa da kažem ovaj... Hoću da kažem da sam svojevremeno dok sam dobio kameru na televiziji Art pre 20 godina otkrio široj publici Kalemegdan. On je i dalje arheološki neistražen. Ima tu puno zatrpanih stvari ispod šuta. Jer za vreme mnogobrojnih bombardovanja Beograda u Prvom svetskom ratu, pa zatim u Drugom svetskom ratu, sav šut je odvožen, ajde da kažem, sa terazijskog grebena. Odvožen je na Kalemegdan i prosipan u gornjem i donjem gradu. Opa! Taj šut, negde su slojevi po 2, po 3 metra, on je pokrio, kažem, čitavo prizemlje u gornjem gradu. I to se vidi po drveću. Nekada drveće probije te svodove i propadne. Neverovatno. To je, recimo, dobro znati. Tako da morat ćemo da nastavimo i taj serijal Ljudi traže. U okviru ovog našeg
Radovan sve zna. Šta ti misliš? Apsolutno. A možemo da najavimo i? Možemo da najavimo, jer u okviru kanala... U okviru kanala. U okviru kanala pojavit će se ponovo klipovi, stari i novi, iz legendarnog mog programa Ljudi ništa ne znaju, sa Radio Serbone. Pogotovo novi klipovi. Pogotovo novi, gde ću ja i da mučem, i da kokodačem, da grokćem, da lajem, šta ono još, da šištim kao zmija. Šta sam ono sve imitirao? Daj, podsjeti me, čoveče. Svega je bilo. Svega je bilo. Stani, nemoj da zgaziš ovu kuću, molim ti. Neću. Za čoveka manje više, ali... Ja sam kao Englez, znaš. Ja kad je neki film... Ja sam, ako ima neke životinje, kokoške, kučiće, ja to gledam. Uopšte ne pratim radnju, znaš. A sad idemo ovde... Tu, a takvi su, kaže, i crnci, znaš. Puštali crncima neki film... Skrunisanja, valjda, kraljice Elizabete ili neke tako... I tu bile neke kokoške upale u kadar. I oni pitaju šta su vidi. Kaže, bile su neke kokoške. I tako i ja, znaš, ono, da, ako su životinje, film je interesantan, a ako su ljudi, znaš, čovek je jeftin. Znaš, pogledaj samo potražnju i kako ono, ponude i potražnje. Koliko ima ljudi na svetu? 8-9 milijardi, niko nije prebrojio. A kučića nema sigurno 8-9 milijardi. Znači da je kroz taj fazon, ako gledaš merkantilno, kuće je skuplje od čoveka. Sad, ne znam da li bi se neko složio, ali... E sad ćemo doći do... Pa sad idemo... Čuvenog spornog spomenika. Ako ga budemo vidjeli od kamiona. Ne, vidjet ćemo ga. Da, vidjet ćemo. To je... Meni ima jednu veliku manu, to je da je mali. Pa to su mi mnogi ljudi rekli, jer mi Srbi, mi smo grandomani veći od Rusa, nego nemamo resurse. Mi kad bi imali resurse, to bi bili spomenici, sačuvaj Bože. Tekla bi Sava, ono, kroz spomenik, znaš? Evo. Čuveni hrvatski vladar, Štef, od oca Hrvata, a majke Šiptarke Nimani. Štef Nimani. Evo, i šta je sad smeta taj raspali šlem i ovo? Po meni je ovo odlično. Ima Gucci kajš, čuo sam. Ali mali je, stvarno. Kad pomisliš, pa zar nije? Ja kažem mali. I tanak mu je mač. Znaš, nije onaj junački dvosekli. Dvoručnjak. Mogu je da bude to i veći. A trebalo je. Trebalo je. Jer mačevi tih vladara, oni su bili paradni. To isto narod ne zna. I na jednoj divnoj slici koja je, stoji rame uz rame sa slikom Paje Jovanovića, krunisanja cara Dušana, veliki češki, najveći češki slikar, Alfons Mucha, kao završen rad jedne, da kažem, jednog albuma slika, ogromnih dimenzija, neke su i 10 puta 10, taj Alfons Mucha je završio svoju seriju, tu slovensku epopeju, slikom Krunisanje cara Dušana. Šminkaš se, a? I sad slušaj. Taj Alfons Mucha toliko je voleo da uđe u duh vremena i da bude precizan, da bi uradio to sliku tu, 20. po redu. Jer je obuhvatio sve Slovene i završio sa Srbima. Kao kruna. Došao je u Hilandar. I u Hilandaru imao prilike da sa fresaka i raznih predmeta skicira i stavlja u svoj skicen blok. Taj skicen blok je nestao. Moj pokojni prijatelj
Dušan Milovanović, koga sam upoznao možda pre 45 godina u Hilandaru. On je tada bio sa zaštitarima, a ja sam bio s dobrom voljom. To je vreme kada nije postojao taj koncept verskog turizma. Uđeš u Hilandar, nema nikog. Ja se sećam tog vremena. Ali dobro. I Dušan Milovanović mi je rekao da je on video taj skicen blok. Sada se vratimo na mač Stefana Nemanje. U skicen bloku verovatno se nalazili i prikazi mačeva, oružja sigurno. Jer na monumentalnoj slici Alfonsa Muhe nalazi se osoba koja nosi mač. Mačonosac. On ide ispred cara i drži mač. Ovako ga nosi kao malo dete. Jer to je ceremonijalno. Taj mač možda nikad ne ide u borbu. Razumeš? Mada je Dušan bio veliki ratnik. Znaš. Da li stoji to što mnogi zameraju što Nemanja nosi mač? Ma, ne, to su budale. To se ne komentariše, čoveče. Daću ti jedan primjer. Ima jedan čovek, naš srpski jevrejn, umro je, Eugen se zvao. On je preveo kumranske rukopise na srpski. I došao neki da mu objašnjava kako on to nije dobro preveo. A znaš šta mu ovaj rekao? Šta? Jedi. Znaš već šta se jede. Tako i meni dođu ti neki, ne znam koji su to, i sad mi pričaju o ortografiji, jeziku, pismu, staroslovenskom. Čekaj, brate. I znaš ti, bre, prvo o čemu pričaš, drugo, da li znaš s kim pričaš? On mi priča o staroslovenskom. Ja ga pitam, jesi čitao knjigu Petra Đorđića Istorija srpske ćirilice? Nisam. Razumeš? Jer nisam ja ovo što pričam izmislio. Ja sam to pročitao ili čuo od drugih ljudi. Samo što možda imam tu, da kažem, sposobnost neku da ja to malo i zapamtim. Jer zaboravljanje, to je ključna stvar. Zato neke stvari ponavljam. Kao što je ovo, recimo, sa problemom makedonskog jezika. Ako ti znaš da su došli iz Sovjetskog saveza, dok je bila ljubav Čopovog i Staljina, i napisali gramatiku, postavili azbuku, napisali gramatiku, o čemu pričamo? Drugo, znam ljude koji su bili zaključani u jednu vilu, studenti filologije, imali su dve nedelje da ispišu rečnik makedonskog jezika. Njih 10-15, nije bitno. Znači, pričala mi osoba koja je učestvovala u tome. A onda oni napišu tamo u komentarima, a koji su dokazi? A onda ja se poslužim tim štosom prevodioca kumranskih rukopisa i eto. Šta? Koji su dokazi? Pa koji su dokazi da postoji vazduh? Koji? Ne vidiš ga, nema miris. Znači, sve ovo su dodaci. Vodena para, ovo ono.
Ima ona jedan aktuelan. Ima puno tih aktuelnih koji su na YouTube-u, znaš. I oni su privatizovali, na primer, tim udraci Nikolu Teslu. Znači, taj priča o Nikoli Tesli kao da mu je čale. Ne. Da, kao da je išao s njim na univerzitet i družili su se, jeli juhu. Tako da, mogu da ti kažem da ovaj naš program, koji bi ja nazvao umetničko-obrazovnim, kako još da ga nazovem, smešnim, zabavnim. Zabavni, umetničko-obrazovni program. Umetničko-zabavni, to. Znaš gde je jako gledan? Ne znam. Pogledaj statistiku. Dosta smo gledani u Nemačku. Treći grad. A, po gradovima, ajme reci. Ko je treći grad gde se prati ovaj naš program? Koji? Beli Zagreb. Beli Zagreb grad. Ili ti negadašnji? Serbinovo. Da. Dakle, što kaže Milan Vidović, daklem. Morao sam ovo, kako ne propusti da kaže dakle, ne znam šta mu je. Možda voli da, ovaj, tako da, namerno to. Ovaj, Bože, kako sam isliko ovaj Kalemegdan. Šta je s kulom Nebojšan? Pa eto, tu. Tu je, vidiš, ne boji se. Znaš šta, ono što se u francuskom jeziku zvalo donjon, glavna kula, od toga je dungeon, ono, tamnica, engleska. Tu su se držali oni važni zatvorenici. U srpskom jeziku to je Nebojša. Eto. To je glavna kula, kad sve padne, ona ostaje. Aha, to je bila. Tako je. Mislim, u srpskim gradovima uvek je bila jedna najtvrđa kula gde su ulazili branioci da se bore do poslednje. Ko je uteko, uteko, ko je napravio proboj, napravio. Oni koji nisu hteli, oni idu u Nebojšu i biju se do kraja. Tako da, ovaj, to možda nije loše znati. To je bilo i na Hilandaru. Jeste, to je Savina kula u samom gradu Hilandarskom. A izvan tamo u Savinom polju ima ta kula kralja Milutina o kojoj sam pisao. Ono je čudo graditeljstvo. Ima samo jedno stepenište. Spiralno od 100 velikih stepenika. I ako hoćeš da se penješ gore, moraš tu. To može da brani samo jedan čovjek. Ako je ono, da kažem, dovoljno smeo, to je ništa drugo. Uvek je u prednosti, uvek je na visini. To je toliko usko da ne može ni da se zamahne. Ne možeš da mašeš oružjem u tako uskom prostoru. Fantastično. Nekoliko puta sam brojao te stepenike i uvek se zabrojim. Da li ima 99 ili 100, nemam pojma. A šta je bilo sa trećom kulom cara Dušana, koja se više ne zove tako? Ne, ona se nikada nisu u Grci, ništa ne zovu to tako. Oni imaju taj fazon. To je u Jerisu. Ne, u Uranopolisu. Na obali. To je se zidao car Dušan, možda su neki posle njega popravljali, malo pojačavali, možda Uroš Mrnjavčević. Ko će ga znati? Ali
Grci imaju takav jedan fazon da oni izbjegavaju da napišu ko je ktitor. Recimo u Vatopedu ima divna crkva kralja Milutina koju oni zovu mala crkva. Pritom ono uopšte nije ni malo. Znaš, tako da to je taj stil. Pa oni ne mogu drugačije. Evo patrijaršija. Da. Patrijaršija. Ima odličan muzej. Kada je ona sazidena? Ovo je između dva rata. No. Ova zgrada. Ima malo rusko, kao što vidiš. Ali muzej je odličan. Tu ima freska gde je prikazan car Dušan, kao strip. Kako obara bugarskog cara s konja. Odnosno, ikona. Ikona, a ispod ikone prikaz bitke, pa je zakovan za ikonu. Odlično. Moramo jednom doći da uzmemo blagoslov, da to snimimo, da ovaj naš narod vidi. Da to vidi. Uzet ćemo. A, Kima Hobo. Je, znaš to, Kumanovo. Mm-hmm. Šta je Kima Hobo? Pa kad Kumanovo pročitaš latinicu. Nisi znao? Nisam ga nikad čitao. Pa išao je Talijan, naš, putovo. Išao za Solun i voz ide kroz Kumanovo. Iz Beograda. I on se probudi. I voz stoji u stanici, on glavu kroz prozor piše, čita. Kima Hobo. A ono vidi neke ono crni u čalmama, biju zurle, idu im sline. I on kaže, mamma mia, Afrika centrale. Mi se uspavao se, otišao voz u Afriku. Tako da. Evo nas ovde u ovom divnom delu. Tu je bila gradska biblioteka koju neki zovu i narodna, koja je izgorela u nemačkom bombardovanju. A tu je bila? Tu, u toj rupi. Sad se nalaze temelji, svodovi. Vidiš kako je to ovaj, malo i ograđeno, ima tu slike. Na pečatima knjiga piše gradska biblioteka. Naš. Ali sad mi zovemo narodno. Piše Srpska biblioteka, nešto. A to je kafić. A to je kafić. Dobar je fazon, a? Da. A ja sam vidiš, pomisla. Ulica Kosančiće venac. Da. Bila je neka Selenićeva knjiga, da se zvala Kosančiće venac. Nije, ne, jer nisam ja to čitao, znaš. Nego on išao s mojim čalom u srednju školu, pa sam tako čuo, pojma je. Da još i to da čitam, znaš. Si lud. Evo ga. Don't give me that bullshit. Ko je jači? Puštamo jače uvek ispred sebe. A gde je jače? Jače sam ja od njega. I skidao bi ga, brate. Ruke bi držao na leđima prebio. A? 100%. To je čuvena nemačka tehnologija. Ma da. Sve pokrali od Srba i Čeha. Ko? Pa Švabe. Oni ništa nisu izmislili. Samo su napravili. Pa Volkswagen je ukraden, ona buba je iz Češke. Mm-hmm. Znaš to? Hitlerova ona. Ma da. Nisam to znao. Topovi su Češki. Glavni inženjer za topove u Škodi bio Srbin. Decenijema. I za topove i za granate. Ma ima to sve piše, nego
sad će onaj da mi kuca tamo. Gde su dokazi? A ne ideš kod njegove svetosti da pitaš gde su dokazi da ima Boga. Znači, njemu veruješ, a meni ne veruješ. Zašto? Zašto je to tako? Važi, zdravo. Šta je ovo je? Nešto snimaju ovdje. Eno ga Miloš Biković. Evo, tu je bio s desne strane. Nešto je radio ovdje u haustoru. Snimaju, vidiš da je ovdje neko snimati. Ušli smo na nečiji set. Kako kažu? Moj set je najjači. Šta znači set? Mesto. In situ. To kažu, to je arheološki žargon, pronađeno na mestu, in situ. Situacija. Događa se na mestu. Ali nećemo sad etimologije, to ljude nervira. Šta ljudi najviše vole da čuju? Pa ono, Šora, Ševa, Šega, 3Š. 3Š. Pa ja isto ko debil. Kad je neka makljaža, ja stanem pa gledam. Pa te ne počnem da navijam. I onda ako ovaj manji, onda navijamo za manjeg. Znaš, ono, tako kao neka pravda. Ono, da pobedi slabiji. A o mene do Boga miloga, što pogubi od sebe boljeg. To ti je. Kraljević Marko. Kraljević Marko. Ma super je ovdje. Nek čitaju. Nek čitaju. A da li je to, znači, iz te tradicije je došlo u Hollywood? Pošto je Hollywood, baš to. Stvari su svi filmovi. Pa jeste. Da se svedu na... Jeste, pa Hollywood u stvari... Borbu za pravdu i ljubav. Borbu za pravdu. Ono što nema u svetu i što ne postoji u životu, da pobeđuje pravda, to Hollywood prodaje da je moguće. Razumeš? Jer to ljudi vole, oni čeznu za pravdom. Zato se naša i himna Bože pravi. Nešto tražiš, nešto najređe. A Hollywood je jedna mašinerija, oni traže publiku, menjaju publiku i stalno menjaju nešto. Nema više onih stereotipa ko ranije. Ranije morala policija da pobedi u starijim filmovima, znaš. Elio tu nesu i to. Sada ne. Znaš, uvek na kraju ovi gangsteri budu ubijeni. Znaš. Vidi kako ovi nasilnički voze. Ovi, jesi vidio? Ovi gas. Ovi... Šta je ovo? Pedagoški muzej? Muzej, da. Jel? I to ima? Ima, ima. A to ti je iz struke? To mi je iz struke. Pa nema ništa. Uđeš unutra, ima neke skamije i ono kao... Ali dobro, eto, bar ima zgrada, ono, kao. Kad ćemo u Sremske Karlovce? Šta je ovo, bre? Novi Novalin.
Ovo je ulica Cara Dušana. Pa ću te zamoliti, pošto da skrenut ćemo u Kničaninovu, ovde. Tu ćeš stati da skreneš levo. Kničanin, iz Knića, naravno, je odvojao srpske dobrovoljce da se biju sa Mađarima 1848. To je jedan od legendarnih likova. Kničanin. Inače, bio sam u Kniću, simpatično mestašce. Tu ima i neko selo, Žunje, blizu. U stvari, kad malo bolje razmislim, svuda sam bio. Mislim, bar po ovoj maloj našoj Srbijici, proširenoj, šta je ovo, bre, majko? Ovo je taj Dorčul. Dorčul. Dorčolci. Dorčolci i Čuburci. Znači, brate... Izvini, moram da stavim ove... Naravno. Dobro se vidi sve u naočarom. Jel se vidi? Ko želi, može da gleda i kroz naočar. Ja volim Pariz po danu. Juj, pevaće. E, moramo jednu emisiju napraviti o muzici. Pa ne, karaoke. Kod nas. Ja izvanredno pevam, recimo, stvari od Franka Sinatra. Znaš. A to ćemo, ljudi ništa ne znaju. Braće Baruh. Tu sam radio kad igrala Zvezda Milano. Aha. Onu utakmicu kad je pala magla, tu sam radio na zameni. Aha. Znaš, ono kad je pala magla, magla gusta svoje magla svoje kad je padnala. Ko je tu? Igro je Pikse. Prvo polovreme, 17 faulova na Piksiju. Jel? Tukli ga Žabar i ono, ne zna se. Ali dobro. Gde smo sad? Visokog Stevena, hoće da zabrneš u Jevrejsku, ajde. Može. Ne, ne smeš, idi pravo. Idemo oko. Kao onom avionu. Kakav je to avion? Pa da priđemo, da vidim. Meni liči na MiG. Eto, MiG-a. MiG 21. 21, da. Da. Jeste, Delta krilo. Zato što kod... Kad budemo išli jednom, kad nam se ukaže prilika, pored, kroz ulicu, ne znam, Junaka, tamo ima super galeb. I onda moram da priđem, znaš, da vidim koji je, znaš. A u Delta City-u, ne znam da li je Sabre, američki avion, ili je Thunderbolt. E, Solunska. Ona se seče sa Jevrejskom. Tu je jedna čuvena izdavačka kuća, to je moj prijatelj, da. Aca, Dramničanin, ovde vidiš ona bela vrata, Metafizika. Jo? Da. Oni su štampali neke knjige, ja sam davao kod njih kao urednik. Oni ne postojiš? Postoje, eto, tu su, u tom kućerku, u 6 kvadrata, skromno. Kao da ne prodaju knjige, nego da štampuju novac. tako su se sakrili. Metafizički. Metafizički. Evo Solunska. Da, da. Nego ne pitahte, nekako smo počeli brzinski. Da. Ovaj,
Jesi yeah? Yeah. Jesi ti yeah? Yeah. Yeah. Ćemo uspjeti da proćemo prvo do učinke. Miran. Sećaš da je gome s to govorilo. Vidiš ti kako ima nekog šmeka, jel da? Ima, ima. Još da nisu angloameričke bombe ovo ispeglale. Je li bilo ovde? O, gde nije? Ovo je informatika, ja mislim. Moramo jednom otići onu ulicu moju, Šumatovačku. Aha. Obavest. No to blizu sad? Nije. Nije. To je tamo gde žive Crnogorci. Aha. Vračar. Vračar. Ali subotom, kad je glasanje u nedelju, aha, u Crnoj Gori, onda nema niku na Vrčaru. Ne znam da li ti to pričao o tome. Malo sam senilan. Počeo si. Da. Ujeba. Ne mogu te. Da prođemo kroz centar sad. Da, da. Ovo je ulica Dunavska. A ima u Novom Sadu Dunavska. I kad čuješ Dunavska, znaš da si u Novom Sadu. I zato je akcenat vrlo bitan. A ne ovi ti ološi, kao ne znam, neki stručnjaci. Pa valjda onaj čovjek koji tamo živi zna kako se zove ulica. Jel' tako? Ja kad čujem Dunavska, odmah razumeš. To su bitne stvari. To su, ovo je nebitna zgrada, to je pošta. Ju. I dalje smo u Dunavskoj. Viš, ovo je sa leve strane je priličan raspad. Znaš, ono kao dokovi fazon i to. Postali kvadrati. Tu su kvadrati ludilo. To će Rusi sve da pokupuju. Pa mi ćemo na selo. Oni nek žive u Beogradu, u centru, a Srbi idemo na selo. Nova seoba. Nova seoba. Fantazija. Ima ovde po centru novih zgrada dosta. Ima, ima. Je li ovo centar u stvari ili nije grada? Kako pa u rimsko doba. U rimsko. U rimsko doba ovo je bio centar. Malo gore iznad smo prošli, to ćemo jednom proći, pokazat ću ti gde je bio šator legata, centar rimske legije. Naravno, oni kad ostanu duže, oni su se izideli iz grade i ulice, tako. Zato su one sve pod pravim uglom, znaš. Jevremova, Jovanova, Silikonska, Strahbana. Ona je Silikonska ulica. Ne znam da li znaš zašto se zove Silikonska. Pa zato što ima peska. Ne. Zato što tu dolaze ove žene. Vidi se da si iz Novog Sada, da ne znaš. Dolaze te žene, razumeš, koje imaju ubačene delove. A, ubačene delove. Ubačene delove. Mešaju ljudi i silikon i siliciju. Da. Ćemo desno? Ajmo desno. Kaj smo rekli, samo desno. Samo desno. Prođu smo na zeleno. Ovo je crkva Aleksandra Nevskog. Uspemo. Da, i prva Beogradska gimnazija. Prva, pretpostavljam da je prva. Pa, nije se tu nalazila, ali nema veze. Ova zgrada nosi naziv prva. Znaš.
A znaš koja je prva gimnazija u Srbiji? Ja znam. A kaže naši gledalci. U Sremskim Karlovcima. To moramo ići da snimimo. 1791. Moramo. Ajde da idemo za jedno dve nedelje. Može. Dok se otvori vreme malo. Vidiš ti ovo kiša, sneg, šta je ovo bre? Sa cara Dušana i drugog pravca. Prilično. Sad su kao malo renovirali, znaš. No, dosta saobraćaja. Pa... Dosta pešaka, što je lepo. Da. Pa najgori grad za vožnju kažu da je Moskva. Pa Pariz, jel? Ja bih rekao. Nisam bio u Moskvi. Pa dobro, Moskva je veća malo. Mislim, duža. Mada tu su sa brojem stanovnika. Ogroman je Pariz. Idemo sad polako tamo. Na poziciju. Da. Lepo, lepo. Idemo gore pored Zoološkog vrta, a? Pa zato što hoće da ga isele, da ga smrdi, znaš. Pa ne smije to da kažu, nego kao nije u dobrom životinjama i to. Leti, smrdi on, znaš. Misliš to je? Pa da. Onda ovi fancy ljudi, njima smrdi, znaš. Što žive tu okolo. U stvari treba češće da se čisti, da se ispira, znaš. A to je skupo i onda bolje da se iseli ceo zoološki vrt. Jer životinje smrde, razumeš? Najviše smrdi antilopa gnu. Gnusno je volko smrdi. Gnusno. I zato se i kaže smrdiš kao gnu. Ovo je spomenik Rige od Fere, ali kad bolje pogledaš isti Zoran Lilić. Danas ljudi više i ne znaju ko je Zoran Lilić. Možemo da kažemo, nekadašnji političar. A bio bre predsednik Jugoslavije. Ne znam da li da izađem da slikam grudi. Sad ćeš morati malo da motaš. Možemo ovdje levo, ne možemo? Mislim da može, ali odmah... Moraš da ideš odmah levo. Odmah levo. Levo po levo. Levo. Što levo pa levo pa desno. Što nije baš lepo, ali ajde. Foli Beograd kasa. Evo ga. Evo, ovo je sad centar. Za one koji ne znaju baš, jel? Pa. Nije? Terazijski greben. Aha. Terazijski oštar greben. Kada dođeš, bit ćeš lepo dočekan. Već najavili, probat ćemo da napravimo i one ljudi ništa ne znaju uživo. Oooo, u video varijanti, naravno. Samo moram da obnovim onomatopeju. Malo sam zarađen. Tanak sam sa rzanjem. Moramo da nabavimo i zvona, onaj i onaj. Zvona i mora da njištim, znaš. Još ima kaldrme po Beogradu. Da, ovo čak i nije kaldrma, ovo je kocka. Ali tamo gde smo bili, Kosančić Venac, ono je prava kaldrma. A ovo je kao kocka, ovo nešto. Šta je ovo, bre, sandučar, ovo? What's going on? Ovo... Pokazuješ i znanje inostranih jezika. Ma da. Znaš kad je riknuo na najjači kompjuter? Znaš? Da, ne. Kad ga
postavim pitanje, Mujo. Šta ima? Šta ima? Ima kaj počeo da razmišljam šta ima, čao amore. Ništa, znaš kako ćemo? Idemo cara Dušana. Crkva je baš lepa, Aleksandar Nevski, vidiš. Između dva rata podigli ruski emigranti. Posle revolucije, ovi što su došli u Beograd. Idemo u Francusku. Idemo u Francusku. Jo. Grčka ambasada, tu se neka čekićelo za vizu, ono, jao. Kad se setim, brate mili. Ogaditi se Grčka. Da, da, odlično. Kaže nam o pozorištu nešto. Ne, nešto, narodno pozorište. Da. Narodno pozorište koje daje Šekspira, na primjer. Šekspir. I oni narodni. Jeste. Što više mrtvih, što više ranjenih i eto, to je Šekspir. To narod voli engleski. Da se lije krv. A evo i ako budemo uspeli da snimimo Narodni muzej. U stvari, koji je muzej, čekaj? A evo i desno ti je narod. Desno Narodni muzej, da. To je bio muzej Kneza Pavla. A ovo je... Idemo... Desno. Desno, da.